Idemo do Sombora, gde se u nekadašnjim vojvođanskim kućama zidovi su se krečili krečom, a ukrašavali su se molovanjem. Danas je drugačije i molovane kuće prava su retkost, a još ređi su oni koji još znaju rukovati alatom za molovanje. Naša novinarka Zlata Vasiljević u Svetozar Miletiću pronašla je neko ko to radi i danas. Zlato, dobro jutro. Reci nam, ko to zna baš tako da moluje kuće? Kolege, želim prvo dobro jutro vama, naravno dobro jutro želim i našim gledaocima. Upravo ste, javljam se iz Svetozara Miletića, a ovde smo došli da bismo čuli priču kako su se to nekada molovale vojvođanske kuće. Evo ovde na ovom zidu vidite kako izgleda moleraj, a da bi ove šare ovako ispale na ovom zidu, potreban je ovaj valjak, odnosno gumeni deo valjka, i od toga kakve su šare na ovom gumenom delu valjka zavisi i kakve će šare biti na zidu. A boje, to je već stvar ukusa kako onoga koji radi taj posao, tako i domaćina koji je naručio posao. Naravno, ovakve molovane kuće prava su danas retkost. Danas se kreči bitemperama, ne kreči se više krečom, ne moluju se kuće, ali u Svetozaru Miletiću postoji još jedna gospođa, to je Tereza Kanjo, koja i dalje moluje kuće, naravno kada se to traži. I evo, mi smo danas došli ovde da vidimo i čujemo kako se to nekada radilo, i ja ću gospođi Terezi prvo poželiti dobro jutro, ona nas čeka ovde. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, pričamo o moleraju, vi se time bavite 30 godina, sami ste naučili. Kako je to nekad bilo? Kako su se kuće krečile i molovale nekada? Znaš kako su pre? Bilo u papirom, tu tako velik papir, onda su stavili na zid taj papir, pa su sa četkom ovako, kako da ti kažem. E, sad je tu jako je teško bilo i moda već... I tu su onda ispale lepe šare, tu su bukvalno bili crteži neki. Jeste, jeste, i kuće su i cveće, šta ja znam. I onda posle došla taj gume, pa onda su počeli sa gumom. To je ovaj gumeni valjak koji smo pokazali. Da, lakše je sa tim radit, nek sa onom papirom radit. I žene su bili troje, četvero. Onda su oni radili i ja sam gledala malo i naučila sam tu, i kako znam, tako i radim. I sad je tu došla u modu, jer ne prlja se tako, kako da ti kažem, ne vidiš se ni prljaština i šta ja znam, a volim radit, no ne mogu kazati da ne volim radit. To smo se uverili da volite raditi, ali recite mi kako, znači krečilo se krečom, je li tako? Kreč se gasio ili se kupovao već zagašeni kreč? Zagašeni onoj vreme, a sad u džaku ima i sad iz džaka to. Ima tu kod nas dve prodavnice i tamo kupujedu i to. A kakve su boje bile? U prahu? Neka su bili u prahu. E sad u bočicama ima to, uzmedu 5 litara kante beli. A samo da se zadržimo kod tih boja u prahu, one su se nekada sa mlekom, je li tako, pravile? Jeste, sa mlekom. Onda sam sa mlekom razmutila tu i onda gusto ko palačinku testo, i onda s otim sam molovala. I kad je nestalo tu u prahu, onda je to bitempere, jel jupol, ne znam kako se to... Dobro, i sad samo malo i da pokažemo. Znači, ja sad sam pokazala jednu, ali mustra ima različitih, je li tako? Ima, pogledajte. Znači, to su sve različite mustre. Jeste. I onda ko kako hoće bira. Da, odnesem jednu 20 komada i sad ona bira. Jel kaže meni, nemojte jer kao nešto gusto, nego retko nešto i to. Znači, ukusi su različiti. Pa jeste, da, ja pitam kad odem tamo kaki da donesem kad iskrećem. Kaže terka, nemoj neki retko, jer šta ja znam, neki ne voli cveće i šta ja to. A sad malo da zavirimo ovu vašu radnu torbu, tu imate i neke četkice. Imam. Za čega će vam te četkice? Znaš šta, kad neko nema, onda i krećim, onda zbog toga. Onda kad hoće deblju nešto, onda s ovim, znaš. Ako nešto hoće tanje ili šta ja znam, onda s ovim tanjem. Ali četkice su važne, jer su se nekada podvlačile, kako ovdje kažu, plaše. Jeste, plaše, i sad to kaže. Da. Ja. I kaže, što više plaša, to je kuća bogatija. Ovako širina nastavi, znaš, ovako širina nešto, onda tu je deblje, onda tu je tanje, onda još malo jednu, pa još jednu, pa onda tu ćoškove izvučem. I da li su se nekada kuće krečile i molovale svake godine, ili je to posao koji ne, se... Nije. Znaš šta, 2-3 godine
u jednoj kući, onda opet idem na drugoj kući, šta ja znam. Nisu tako često krećili. A traži li se danas moleraj? Pa kako ne bi. Znači, ipak ima onih koji vole ono staro što je nekada bilo. E, to je, da. Kaže ti stari žene, kaže terka, meni to nije ništa, kaže to čisto je. Ja najbolje volim kad je to ušarano i onda sam mirna. E sad kad pričamo o moleraju, ovako izgleda, je tako, da, vaša aparatura. E sad mi ne možemo da molujemo, ali vas molim da na zidu da pokažete kako biste vi sad to radili. Ovako radim. Sad okrenem da cveće ima, znaš, ovako. Posle da ne bude cveće. Znači tu mora da se ukomponuju ove šare? Ko će? A negde stavim ured, znaš da bude ured taj cveće. Neko ne voli, kaže terka ti tako stavi da bude taki. Znači ovde zapravo se šara preslikava na zid, a ovde se sipa farba, je li tako? Jeste, tu sipam i kad već vidim da na to već ne nosi, onda sipam opet. Je li teško to raditi? Nije. Znaš šta nije? Ako je tako nisko, nije. A znaš ti da nekad mi lestva nije dosta? Visoke. Visoke su kuće stare? Tamo. Jako su neki kuće visoki, ali neki su niske, ali jako je lijepo raditi. E sada kada ste pomenuli lestve, sad ćemo da izađemo napolje. Dobro. Da ispričamo i još jednu priču. Mi kada smo došli, ovde su lestve i četka za krećenje već spremni. Da li to znači da vi uskoro krećete, da kažem, na teren? Da, jeste. I onda znaš ovaj, kako da ti kažem, kad je visoko nešto, onda popnem na lestvu, ovako, znaš. Pa tako vučem i valjak, kad je visok nešto. A kad nije, onda siđem malo dole. I znaš ti svaki valjak doći. Napuniti farbom, pa se popeti gore. Jeste, to svaki dan. Je teško to onda radi? Nije teško, nego tu mi ruka ode. Ali vi danas radite svaki dan, evo, vi zbog nas danas kasnite na posao, da nismo mi došli, vi biste u 7 sati već bili. Rekla sam da neki obavezu imam, kaže terka, ako završiš, nemoj kasnit, kaže, reko neću kasnit. I sad kad odete na teren, da odete da radite, do koliko sati ćete raditi? Pa do podne. Onda pitam koliko je sati, kaže terka 12 sati, neki već znaju. Terka 12 sati, idi kući pa skuvaj. Onda 3 sata se vratim. I kad se završava vaš radni dan? Dobro, sad ako jednu sobu imam, onda tu ceo dan izvučem i onda sam tamo gotovo. Onda idem na drugo mjesto, javim se tamo, broj telefona imam koliko hoćeš. Ima lista čekanja, ljudi moraju da čekaju na vas. 2 mjeseca, ženo. Sad će imati jednu svatove prema stanicu, seće drvo, Jokić. Tamo imam. Znači 2 mjeseca čekaju da vi dođete kod njih? Ima onaj, kako da ti kažem, ja napišem da tamo moram... Napišete listu čekanja, da. Znači vi ste ovde popularni i traženi u selu. I tražidu, jer znaju, znaš. I. Evo sad ovaj ste alat spremili, a kako ćete vi sad krenuti? Kako vi idete? Biciklom. I nosite leste na biciklu? Prije sam nosila. Jednom sam pala i ne nosim. Bojim se da ću slomit ruku i šta znam. Onda javim da nek dođe po lestu, on i četku odnese i šta znam. Ako negde blizu, onda metnem tako na ramenu. I tako krenete? Tako, jednom rukom biciklu, a s ovim... E sad kažu da se damene pitaju za godine, ali u ovoj našoj priči ima smisla pitati vas i za godine. S obzirom da sve to radite, koliko je vama godina? Pa 47. sam rođen u augustu 30. izračunajte. Znači to je 76 godina. Godina jeste. A počela sam 20 godina kad sam bila. I sve još uvijek možete? Možem, ne mogu kazati, znaš šta, ništa ne mogu kazati. Nisam ni bolesta, ne idem ni kod lekara, sam to me, da uši mi. Da li to znači da vas ovaj rad i ovaj svakodnevni posao onako drži u kondiciji? Jeste. I znaš, uživam. Znaš šta ću ti kazati? Kad lijepo mi uspe nešto, ja tako sam, kako da ti kažem? Puno srce? Jeste. I kad kaže gazdarica, no terka, što je lijepo, još to sam zadovoljna, rekao ja još više.
Da li to znači da se onda vaš rad vas preporučuje zapravo da ljudi pričaju, bila mi terika, super mi je okrečila, pa vas drugi zovu? E sad, kako je to bilo taj u televiziji i kaže da je terika, sad ti se praviš toliko... Pa dobro, vi radite, jel tako? Da, rekao, znaš šta, ja sam hire što ja sad toliko godina pa još mogu. Neki imaju ti ljudi, neće da rade do... Ja, jako, i farbam, prozore, i vrata, i lamperiju, i sve. Znači, ne, nijednog posla se ne bojite? Ne, nikad. I kažem, imam i kuću, vidiš, i sve, no. Evo, vi ste jutro, pre nego što smo mi došli, pre nego što ste se spremili za posao, zapravo odradili sve ono što je tamo u zadnjem dvorištu. Jeste. Znači, imate stoku, imate veliku baštu. Jeste. Pogledat ćeš ju tu, možeš pogledat. I sve ste to sami... Jeste, pa sin pomaže kad uđe kući, ali to 5 sati kad uđe kući, 6 nekad, zavisi kako. Evo vama, hvala što ste nam jutros bili domaći. Nema na čemu, ja se radujem što ste došli. Eto, došli smo da čujemo zaista lepa i neobična priča. Da. Evo, dragi kolege, dragi gledaoci, mislim da vam se svidela ova naša priča iz Svetozara Miletića. Došli smo ovde da vidimo kako Tereza Kanjo, evo i dan danas čuva taj stari zanat molovanja kuća. Kaže, ima u selu molera koji rade na onaj sada već savremen način, kreće sa bitemperom, ali još uvek ima onih meštana koji hoće da im se kuća okreće krečom. Pre svega su to one starije kuće, neko hoće i moleraj, neko hoće i one, kao što smo rekli, plaše gore i sve je to posao za Terezu. Čuli smo, evo, postoji čak kod nje i lista čekanja, ne može da postigne sve poslove. Kaže, krenula je sezona i evo, čim zamrši ova uključenja, ona uzima ovaj svoj alat i kreće na teren i za nju će dan danas trajati uveče do mraka. Studio. Zlato, hvala, divna priča. Divno, od početka do kraja smo ispratili i ono što definitivno mogu da zaključim je da je jako lepo videti kada neko radi posao koji voli, kako kaže ona kineska poslovica, izaberi posao koji voliš da radiš i nikada u životu nećeš raditi. Tako. To je definitivno, evo, kako se odrazi na psihu i na vitalnost čoveka, da naša draga sagovornica ovog jutra i dalje može sve kao kad je imala 20 godina. I želimo da tako može još 20 godina, eto, bar. Bar do 90. da tako radi, tako da bude je. Zdrava. I vidio kako se penje na merdevinu? Da, to je, ja kažem da je to sve odraz svaka onoga, čast, zato što da. Ona uživa u tome šta radi već koliko 50 i nešto godina. Tako je. Tako je. A,